Ministarka zaštite životne sredine u Vladi Republike Srbije Irena Vujović saopštila je danas da je ovo ministarstvo raspisalo 3 javna konkursa kojima je predviđeno ukupno 400 miliona dinara za podršku lokalnim samoupravama za projekte kojima je cilj smanjenje zagađenja vazduha, saopšteno na sajtu Vlade Republike Srbije. Vujović je tim povodom istakla da je resorno ministarstvo odlučno u nameri da podstakne lokalne samouprave da reaguju što hitnije i rešavaju problem zagađenja vazduha. Jednim konkursom smo opredelili 200 miliona dinara za obnovu starih kotlarnica, dok je za drugi konkurs obezbeđeno 100 miliona dinara za projekte sufinansiranja smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih izvora, precizirala je ona. Ministarka navela da je za treći konkurs izdvojeno 100 miliona dinara za pošumljavanje kako bi se poboljšao kvalitet vazduha. Prema njenim rečima, rok za prijavu na sva tri konkursa je 16. februar, a pravo učešće imaju svi gradovi, opštine i gradske opštine. Konkursima je predviđeno da Ministarstvo zaštite životne sredine finansira 80% opravdanih troškova projekta, dok učešće korisnika iznosi 20%. Odluku o projektima koji će biti sufinansirani doneće posebna konkursna komisija, a ministarka će u narednim danima formirati 3 takva tela prilagođena svakom konkursu. Projekti će biti birani prema unapred utvrđenim kriterijumima, a preliminarna rang lista biće objavljena na sajtu Ministarstva e-uprave u roku od najviše 60 dana od isteka roka za prijavu. Kada je reč o konkursu za nabavku, zamenu, rekonstrukciju i sanaciju kotlarnica za grejanje, kao i individualnih ložišta, neki od najvažnijih kriterijuma su značaj projekta za životnu sredinu, stepen uticaja i ugroženosti životne sredine. Glavni kriterijumi konkursa za sufinansiranje projekata pošumljavanja, degradiranih, zaštićenih javnih i drugih površina, gde postoji takva potreba, biće opšti uticaj na životnu sredinu i stepen razvijenosti lokalne samouprave.